I kada dođe trenutak da nakon završene osnovne škole deca treba da se opredele za nastavak školovanja, to može da bude veliki problem. Jer nije lako u tim godinama prepoznati koje je to idealno zanimanje za njih. Uz to uvek postoji i manji ili veći pritisak okoline, roditelja, rodbine ili drugova. Pa kako onda doneti tu odluku? To ćemo pokušati da saznamo od naših gošći. Sa nama su Dragana Sotirović, stručnjak za profesionalnu orijentaciju i Snežana Golić, pedagog. Dobar dan, dobrodošli. I ajde da pomognemo budućim srednjoškolcima, akademcima, da odaberu ono, da se nekaju ne prvog dana, nego ni posle nekog određenog vremena. Iako, naravno, postoji prilika da se eventualno ta greška ispravi, koliko je odgovornost na roditelju, kolika je na detetu, kada treba da izaberu ono što će ih, pa da kažemo, praktično odrediti ceo njihov radni vek. Kad tako kažete, sve deluje jako strašno. Strašno, a nije. Da. Pa, ali vaš osmeh sada kaže, ma nije uopšte. Da, naravno, sve je rešivo. Mi nekoliko puta u životu imamo te takve prekretnice i moramo nekako da se snalazimo i u tim situacijama i da naučimo da ih rešavamo. Odgovornost uvek postoji, naravno, čim donosite odluku, odgovornost je na vama. Kogod učestvuje u donošenju odluke, ima snosi tu odgovornost. Kod mlađe dece uloga roditelja je veća. Zato što su oni, recimo, ovo 14 godina, 15, kada treba da upisuju srednju školu, uloga roditelja je veća, zato što su oni jako mladi, nemaju predstavu ni kako zanimanja izgledaju, niti kakve su njihove sposobnosti. A moram da kažem, to je uzrast kada se intelektualne sposobnosti još uvek razvijaju, pa onda samim tim nisu još uvek formirane, ne mogu ni da znaju šta im još će ići najbolje. Kod ovih starijih 18 godina je, ajde da kažemo, lakše, zato što je taj intelektualni razvoj u tom periodu završen, zato što su oni već i emotivno zreli, tako je, i već imaju najčešće neku orijentaciju. Vrlo često i u tom uzrastu oni dolaze sa idejom pojma nemam, zato smo i došli ovde kod vas. Obično oni imaju neku predstavu, nešto, ali nisu sigurni. A ko dođe? Je li ima uopšte to neko pravilo? Ko je u toj grupi pojma nemam šta ću? Jesu to više oni koji imaju dobre ocene, pa imaju veći izbor da biraju šta će, ili su oni koji su onako malo slabije prošli kroz srednju školu? Ima različitih, ima različitih. Često su to deca kod kojih su i verbalne i neverbalne sposobnosti podjednako razvijene. Pa samim tim im je teže da donesu odluku zato što i podjednako idu i jedne i druge stvari. Nekad se dešava da dete ima jasnu predstavu u glavi, ali prosto nema to samopouzdanje i samouverenost da se osloni na tu svoju predstavu. Ali na tome se radi. Naravno, na tome se radi. Ajde da uzmemo ono sad, dok ne dođemo do toga na čemu se radi, na tome što se radi, oni moraju da imaju neke informacije pre toga. Koje su im to informacije potrebne kako bi se donela dobra odluka? Znači, to su informacije koje bi škola trebala deci da daje, to su te informacije vezane za zanimanja. Koja su to zanimanja, recimo, profesor biologije bi mogao da uključi tu i tamo kroz neka svoja predavanja i te informacije. Znači, koje su to zanimanja koje se rade sa završenim, recimo, biološkim fakultetom ili profesor fizike, kako ta fizika može da se iskoristi negde pragmatično i šta u stvari mladi ljudi koji završe fiziku posle mogu da rade sa tom. Ili profesor psihologije i tako svaki profesor. Te informacije bi bile zaista dragocene za decu. S jedne strane je ta grupa prosto nekih znanja. S druge strane je ono šta dete ili mlada osoba ima u sebi. Znači, kakvu strukturu sposobnosti, kakvu ličnost ima, kakvo interesovanje ima. To su vam neki zbir informacija koje vi onda postavljate kao slagalicu. Pravite jedan puzzle. Što više tih informacija i delova slagalice imate, to vam je lakše da vidite tu kompletnu sliku. A koliko nam je otežavajuća okolnost kada ti mladi ljudi u tom periodu, kada
neko kaže su najosjetljiviji, najrasejaniji. To je period upisa u srednju školu, deca su tada, većina njih, u pubertetu. Koliko je to otežavajuća okolnost pri izboru? Pa naravno da jeste. Naravno da jeste. Mislim da je odgovornost djece i roditelja da u periodu dosta, mislim, možemo reći od rođenja pa do izbora, što bolje upoznaju sebe. Da roditelji što bolje upoznaju, prepoznaju svoje dete i budu realni. Dakle, da vide kada je njihovo dete, na primjer, ako sad pričamo o roditeljima koji će nas, pretpostavljam, više gledati nego osmaci. Jesu objektivni roditelji? Koliko su realni? Koliko mogu? Svaki roditelj misli da je njegovo dete budući lekar. Ja mislim da roditelji generalno nisu realni i što sam starija, sve više mislim da je to priroda uredila, da bi mi njih voleli u svakom slučaju i bez obzira na sve. Tako da se ja u svom radu nikad nisam oslanjala na realnost roditelja, nego sam se trudila da im pomognem. Znači, nisam očekivala da oni realni dođu. Pre svega, oni nemaju znanja koja bi im u tome pomogla, za razliku od nas koji se predstavljamo da ih imamo i trebalo bi to u tom trenutku i da pokažemo, pa da određenim pitanjima pomognemo roditeljima da postanu realni, a ne da dođu kod nas realni. I onda mislim da je jako važno da prate kada je dete srećno, da li u gužvi ili kad je samo, koliko mu treba, na primjer, kontakta sa drugim ljudima, kako podnosi neke nepredvidive situacije, gde se često menja tok, gde mi sad ne znamo ko će od nas da kašlje, ko neće, koga će šta da zasvrbi i tako dalje, pa mi nas troje nemamo problem sa tim, neko bi imao veliki problem sa tim, da li nekome prija, koliko se umara, na primjer, imate dvoje dece, jedno može da se druži ceo dan, drugo posle 2-3 sata već traži da se skloni. To su neke stvari koje roditelj, naravno uz našu pomoć, može da prati kod svog deteta i da mu pomogne kada ono kreće da bira zanimanje. I to sve može biti odrednica za budući njihov... Kako da ne? Kako da ne? A šta je s decom koja pokažu neki talent od malih nogu? I vi odmah vidite, ne znam, budućeg Đokovića, budućeg nekog naučnika, budućeg... Ja nekako uvek mislim da smo sve to mi podgrejali, a ne roditelji. Tako da svaki roditelj bi trebalo da uzme informacije iz više izvora. Dakle, nikad kroz odrastanje dece da ne veruje jednom učitelju, jednom treneru, jednom profesoru, nego da uvaži njegovo mišljenje, ali da uzme više izvora informacija. A je li to uopšte nema veze sad s čije strane dolazi? Je li to uopšte garancija uspeha? Ako vi vidite nečiji talenat? Naravno da nije. U suštini imamo onu teoriju o 10.000 radnih sati koja vrlo dovodi u pitanje talenat. Neka deca su bila isforsirana da vežbaju od malih nogu. Ako ih vi upoznate sa 7-8, lako ćete se prevariti da mislite da je to talenat, a uopšte nije, nego je to neko forsiranje deteta, dok neko drugo dete jednostavno taj talenat isijeva. Čak i nama, stručnicima, je teško da procenimo šta je šta. Ako dete dođe sa 13-14 godina, sa gomilom medalja ili pobjeda na takmičenjima, ne možemo znati koliko je to dete lako. Ne možemo lako znati koliko se može osloniti na talenat, ali što se talenta tiče, mislim da je najinteresantnije da motivaciju rađa uspeh. Dakle, on jako voli nešto, obično ga voli jer mu to ide, to je taj talenat. Teško je kad vi uradite 5 zadataka pogrešno da volite matematiku. Ali ako vama to ide, vi ćete steći utisak da vi to volite. Tako da je, zato se time više bave stručnjaci nego roditelji i više su, da kažem, neka odgovornost je ipak na nama, da usmerimo decu i da napravimo te nijanse. A pubertet pravi probleme svuda, pa i ovde, naravno. Samo da nije kako mama i tata kaže. Baš tako. A šta su kriterijumi kada dođu? Šta vam prvo traže? Ili kažu, hoću sutra radim nešto što ću zaradim puno para. Hoću sutra radim nešto što ću biti poznat. Šta oni traže od vas? Je li to bude nešto što vam kažu da biste, a vama znači da biste ih usmerili? Da vam kažem, ja uvek napravim taj neki uvodni intervju sa detetom i onda vidim, sve su to informacije, to što oni očekuju, to što oni hoće, to što vam kažu, sve su to neke informacije o tom detetu, o njegovoj ličnosti, o njegovoj motivaciji. Posle toga oni prođu određenu proceduru testiranja gde vi imate tačno određene faze i zadatke koje mogu da rade i to vam pokaže onda u kojoj meri je to realno, koliko je u skladu sa stvarnim sposobnostima, koliko oni zaista jesu za to što bi želeli i tako dalje. Tako da vi tu kroz to psihološko testiranje dobijete dosta objektivnih, jasno izmerenih
informacija, činjenica i onda možete zaista da se oslonite na to i na osnovu toga da donosite zaključke. To testiranje, pošto je interaktivo, vrstu profesionalne orijentacije i psihološkog testiranja koje mi radimo je interaktivno i to je jako zgodno, jer to nije testiranje tipa papir i olovka pa dete piše, date mu zadatke i ono to rešava, već sve vreme razgovarate sa njim. Kroz taj razgovor vi u stvari vidite kako dete upravo ovo reaguje na stresnu situaciju, reaguje na test situaciju, reaguje na pritisak, pa onda to sve kroz različite oblasti, pa onda primetite kako u nekoj oblasti se odmah demorališe kad pogreši, odustaje lako i tako dalje, ali zato u nekoj drugoj oblasti, bez obzira na teškoću, ono je upornije, uspešnije i tako dalje. Znači, to je neka njegova oblast. A šta je sa onim tipom tradicionalnog nasleđa? U mnogo slučajeva, tačnije, neretko se dešava da dete iz advokatske porodice ima taj teret i ono hoće da nastavi. Zapravo ono možda ni neće, ali ceo život s tim živi da će biti budući advokat ili budući lekar. Šta u tim situacijama? U tim situacijama je ovakva vrsta profesionalne orijentacije zaista dragocena. Jer omogućava i roditelju i znači nekome... A kako prihvataju te advokatske porodice ugledne kad im kažete pa nije vaše dete? Pravi primer onoga što je nasledilo od vas nije za advokata. Sve zavisi kako mu plasirate sve te činjenice koje ste dobili. Vi ne dobijete samo to da li ono jeste ili nije, nego vi dobijete i to zašto ono jeste. Pa normalno krenete sa tim, vaše dete ima talenat za ovo, ovo i ovo. Znate, nije ono loše ni u ovome, ali ovo mu je mnogo, tako da sam način na koji prezentujete to što je dete uradilo je najčešće dovoljno da i roditelji i deca to prihvate. S druge strane, i deca kad rade te zadatke, oni vrlo jasno osjećaju ovo mu ide, ovo mu ne ide, ovo mu je teško bilo i nije mu se svidalo, ali mu se ovo svidalo. Onda mu povežete, vidi, ovaj test je za ovu vrstu zanimanja, ovo ti je za ovo. Tako da tu imate vrlo konkretnu situaciju i onda nije teško prihvatiti to što se dobije. A situacija kada roditelji imaju jednu želju za svoje dete, dete ima drugu i kaže ja to ne volim, neću, a oni kažu zavolat ćeš. Pa hoće li ga zavoljeti? Ili treba li uopšte da ga zavoli ako ga nije volelo ni u tom trenutku? Sa jedne strane, mene jako raduje što novi klinci će najčešće poslušati sada sebe, a na nama je da ih vaspitavamo tako da bar uvaže ono što smo mi pričali i informacije koje smo prikupili, da sa nama krenu dalje u prikupljanje informacije. Ja sam se isto dugo bavila profesionalnom orijentacijom i takvim roditeljima sam uvek govorila, ajde, ako imate neke prijatelje koji se bave time što vi promovišete i želeli biste za svoje dete i forsirate, popričajte zajedno, idite na kafu i pričajte o tim zanimanjima sa više predstavnika određene profesije, neka dete postavi pitanja koja njega interesuju, pa vi gledajte vaše dete dok to sluša. Ako je dete nezainteresovano, ako dete nema pitanja, to prosto nije oblast za njega i vi bi sad trebalo sa tim da se pomirite, bez obzira na statistiku koja možda govori da će on dobro zarađivati sa ovim entuzijazmom, teško. Dok, na primjer, pedagogija, ja kad sam to izjavila da ću da upišem, niko nije bio mnogo srećan, ispostavilo se da je to bio pravi izbor. Čak i u finansijskom smislu, što je statistika pre 20, 30, 25 godina, kad sam birala, više ni ne znam, govorila sve suprotno od toga. Prosto, roditelji bi trebalo samo malo da prikoče u donošenju odluka bez dovoljno informacija, što oni jako često rade. Šta je s vršnjacima? I kasnije, izvinjam, samo hoću da kažem, poručim svim tim roditeljima da je to jako velika odgovornost na koju će ih deca odrasla pozivati, verovatno, do kraja života. I da to uopšte nije neki trenutak u kom ćemo mi malog osmaka smuvati, pa će on otići tamo gde smo mi hteli, o studentima da ne govorim, već se stvara jedan ozbiljan problem između roditelja i dece koje često traje do kraja njihovog života. Zamislite frustraciju da ceo život radite ono što niste hteli. Tako je. Tako da ja sad mogu to da kritikujem u prazno, ali ja bih ipak da im se obratim. Da je to teret koji će nositi, to je džak koji će nositi dok god komuniciraju sa svojom decom, gde bi bolje bilo da pitaju dete da prošli
proširi to. Ja bih volela da ti upišeš ekonomiju, ali šta ti želiš? Ona vede još dva, tri neka smere i onda obiđemo ljude koje poznajemo. Zato se toliko forsiraju u inostranstvu sada kontakti. Nama sad trebaju kontakti, da nas neko pusti u firmu, da vidimo kako to izgleda na licu mesta, kako izgleda taj radni dan. To je neprocenjiva profesionalna orijentacija koju mi, na primjer, lično ne možemo da uradimo za neku širu populaciju. E, a šta je sa današnjim klincima i sa vršnjacima? I koliko imaju uticaj vršnjaci na to šta ćete odabrati? I koliko je to pogrešno? I kako im objasniti, pa ne treba ti da ideš tamo da idu tvoja dva najbolja druga. Super je što hoćeš da budeš s njima, lepo se družite, ali nisi ti za to. Pa tako što ćete tražiti od deteta i druge argumente. Mislim, ok, to je razumljivo, ti si mlad, teško ti je da ideš u novi kolektiv sam i zbog toga ideš za ovim, to je skroz u redu, ali ajde da proširimo, da mu ne kažemo da ga ne napadnemo odmah, nego šta još, zbog čega još želiš, što će to dete, evo ti 5 dana da saznaš, ne moraš sad znati, što će dete naterati da malo istražuje, da pogleda malo koji su to predmeti, da mora da vam kaže još par nekih malo ozbiljnijih informacija od toga tamo mi ide drugar. I samim tim će se možda predomisliti, možda će vas ubediti. Sve je u informaciji, u dovoljnom broju informacije. A je li u redu ako posle nekog vremena vidi da je ipak došlo do greške da ga ispišete iz te škole? Jeste, ali ne lako. Ne lako, nego uz konsultaciju obavezno sa školom, sa odeljenskim starešinom pre svega, zatim sa predmetnim nastavnicima koji mogu da budu samo zato što su zahtevni kamen spoticanja, u suštini će im oni najviše značiti. Kroz život kasnije najviše će ih naučiti, a naravno da to mladima ne odgovara, oni bi u grad. Tako da se sve to može lako pomešati. Postoji mogućnost da to je prava odluka i to postoji realna mogućnost i 50-50 je posto, ali mora se dobro, dobro proveriti, jer neko naše iskustvo, pretpostavljam da će se koleginica složiti, nekad mladi ne mogu da prihvate sebe, pa ni okruženje i misle da je do okruženja, pa menjaju okruženja dok ne saznaju da je ipak do njih, kad im se treći put desi isto, a mi kao odrasli bi trebalo da im taj put skratimo malo. Pre 10 godina brojna zanimanja nisu ni postojala. Danas postoje zanimanja koje roditelji niti znaju da postoje ili još, ako znaju, znaju vrlo skromno o tome. Koliko to može da napravi problem? Znate šta, to pravi problem i to je, ali s druge strane to je neka realnost. Upravo je to razlog zbog koga ja nikada ne savjetujem ni roditeljima ni deci da u stvari jure za trendovima. Danas je IT, kad kažete IT, to je fenomenalno. Pa im je trend, M se lepo zarađuje, lepo se živi. M se divno zarađuje i danas M se lako zapošljavate. I zaista je danas idealno biti IT-evac. Ali moje iskustvo, ja radim više od 20 godina u ovoj oblasti, vi imate jedan pik, zanimanje koje 5-6 godina je na vrhu. To je bilo bankarstvo, to je bio marketing, to je bila komercijala. Postoje različita zanimanja koje u jednom trenutku isplivaju i zaista su vrlo isplativa. I onda svi krenu ka tome i to traje jedno 3-4 godine i onda krene nizbrdo. I onda imate brdo mladih ljudi, ljudi koji se time bave, koji su izgubili posao, koji su otpali i koji sada moraju da se prekvalifikuju. Zamislite još to. Em ste jurili za tim, to vam se uopšte ne sviđa, em ste ostali bez posla i to. To, znači, nije kriterijum koji treba da roditelji postavljaju zato što se današnje vreme jako brzo menja. I ništa ne možete da predvidite danas za 10 godina. Pojma nemamo. I mi sa ogromnim iskustvom pojma nemamo šta će biti za 10 godina. Vi danas ste na jednoj raskrsnici. Hvatate jedan smer na osnovu informacije i činjenica koje imate. Za godinu, dve, tri naći ćete se na novoj raskrsnici. Opet će vam se otvoriti novi putevi. Bićete zreliji, nešto ćete znati više i o svetu oko vas i o sebi. Opet ćete hvatati neku liniju. Jasno. I tako svaki put dok ne dođete, vidjet ćete da kada sazrite bit ćete upravo tamo gde treba da budete. To je kao ona Google mapa, pa sad stavite put od tačke A do tačke B, pa dobijate autoputem brže ili dobijate opet kroz neke, ali u svakom slučaju stignete tamo gde treba da budete. I šta je sa planom B? Treba li da imaju deca plan B ako ne upišu željenu školu, ne dobiju dovoljan broj? Moje iskustvo je da kada dete nešto želi,
I kada to iskonski želi, ono nađe načina da to i dođe tamo gde želi. Ako to nije prvi put prošlo, ono će da sačeka pa će da krene sledeći put, pa će se potruditi više. Iz tog svog neuspeha nešto će da nauči. Ako je to nešto što onako drugi žele, pa onda može da se desi da ti neuspesi u stvari ga prilično demorališu. Mi, nažalost, još uvek nemamo taj komfor ili luksus, kako da nazovem ono što gledamo u filmu, pa da završite srednju školu, pa kaže idem sad godinu dana da putujem, da vidim šta me interesuje. To kod nas još uvek malo... Nije praksa, da. Nije praksa, da. A možda bi mnogo pomoglo. Pa ukoliko bismo imali sredstava za to, jeste korisno. Isto tako ne moramo da putujemo, možemo da radimo nešto, možemo da... Znači, mi smo još uvek negde u tom tradicionalnom, mi smo ranije imali vrlo jasne te staze kojima treba ići i onda sad nam je ostao malo ta inercija da posle srednje škole ide fakultet, posle fakulteta ide posao, posle toga treba odmah venčanje. Nekako sve vam je bilo isplanirano. I što s jedne strane ima pozitivnih strana, je li opuštenije, nemate mnogo pritisaka, to neko sve vas gura u tom pravcu, a sa druge strane, opet onaj koga to ograničava, imao je problem. Za njega to uopšte nije benefit. Hvala vam i eto, ajde da smo mi bar malo utabali tu stazu i malo taj put onako bolje trasirali za buduće naše i akademce i srednje školice. Hvala vam što ste bili u Suranku. Hvala vama.